početak pregovora je trenutak kada se usvaja upravo zakonodavstvo kojim se građanima Srbije približavaju ti evropski standardi zbog kojih mi stalno govorimo da hoćemo da živimo u zemlji koja je članica Evropske unije. E sad, to da bi negde došao evropski standard treba da znači da treba da promenite način na koji funkcionišete, da odustanete od nekih stvari, bar od nekih životnih navika. Neće se menjati samo drugi, svako od nas treba da se promeni da bi do toga došlo. Sad, ljudi uglavnom žele da vide pozitivne rezultate, nisu uvek svi raspoloženi da se menjaju da bi do tih rezultata došlo i zato je ovaj proces, čak i kada se dešavaju stvari koje nisu lake, saveznik promena u Srbiji koje uspostavljaju neku vrstu predvidivosti, uporedivosti i stabilnosti. Srbija je već 2008. godine usvajanjem nacionalnog programa za integraciju napravila osnove pregovaračkog tima. Mislim da mi smo tu jednu osnovu napravili, sada će se ona svakako zaokružiti, ali kako se pregovori budu odvijali dalje, bit će potrebno angažovanje i većeg broja stručnjaka, a i uspostavljanje mehanizama saradnje sa akademskom zajednicom, privrednom zajednicom, saradnje sa skupštinom i to je sve, jer taj proces se neće dešavati u izolaciji, dešavaće se u interakciji sa drugim akterima. Dobro je što imamo pregovarača koji je kompetentan, što imamo tu osnovnu pregovaračku strukturu, ali, kažem, mi smo sad upravo se završila rekonstrukcija vlade, to će opet značiti promenu, osim ministara, državnih sekretara, neka ministarstva su razdvojena, to će opet značiti promenu načina na koji su komponovana timovi koji će odgovarati za određena pregovaračka poglavlja i potrebno je neko vreme da bi se taj proces završio, ali s obzirom da se mi tek ulazimo u proces pregleda zakonodavstva, odnosno screeninga, mislim da imamo vremena da to privedemo kraju. Proces integracije je u suštini odgovor na neke, uvek na neke unutrašnje političke izazove. Ono što je za Hrvatsku bilo problem brodogradilišta, za Srbiju neće biti problem, za Srbiju će biti problem nešto sasvim drugo. I nema oblika saradnje koju vi možete da prenesete političku volju sa jednog mesta na drugi. Uvek je najvažnije da u zemlji postoji taj ključni element, politička volja da se neki problem reši. Ako postoji politička volja, vi možete da sarađujete i izmenjujete iskustva sa drugim zemljama koje su prošle ovaj proces. Ali uvek su problemi specifični za tu zemlju koja prolazi integraciju. S jedne strane prevelike očekivanja da će sve koristi doći odmah i jako brzo. Sa druge strane, preterani strahovi da će morati da će izgubiti neku identitet, da će sve navike morati da promene. Važno je samo razumevanje da bilo koji proizvod koji ide na tržište od preko pola milijarda ljudi mora da obezbedi bezbednost sa stanovišta, njegovu ispravnost za upotrebu na toliko velikom tržištu. Da svako ko je uspešan u svom poslu negde u svetu, u Evropskoj uniji ili nekoj druge, je predstavnik Srbije i na taj način utiče na stvaranje jednog povoljnijeg mišljenja i povoljnije klime. Znači, na nekom najopštijem nivou. Drugo, verujem da će biti prilike za puno mladih ljudi koji se sada školuju i stiču sasvim specifična znanja iz oblasti koje će biti važna u procesu pregovora, da ta znanja kasnije tokom pregovora i primene. Zatim, za sve njih koji studiraju, jednog dana kad postanemo članica, oni će biti u prilici da traže poslove u institucijama Evropske unije. Svi oni koji već rade, možda će se na neki način angažovati u nekom trenutku u ovom procesu pregovora ili će se angažovati u dijalogu u kome će ti rezultati pregovora biti bliže objašnjavani i predstavljeni evropskim predstavnicama, jer nije važno da nešto uvidi samo komisija, važno je da to razumeju i zemlje članice. Tako da mislim da će mogućnosti
biti mnogo, da će, kao i uvek, najbrže moći da ih iskoriste oni koji su mlađi. Da mogu da budu aktivne na dva načina. Jedan je da pomognu da se u Srbiji stvaraju pretpostavke da pogotovo naši mladi stručnjaci koji ovde se školuju, da mogu brže da se integrišu i ukoliko žele da se u Srbiju vrate, da tamo budu korisni kroz pritisak, da se njihove diplome priznaju, da se stvore uslovi, da oni mogu brže da se integrišu kada se vrate. Sa druge strane, dok ste ovde, mislim, svaka vrsta javnog angažovanja koja menja sliku Srbije, predstavlja neke uspešne u svom poslu, ima uspešnih koji nisu poznati kao što je Novak Đoković, koja stvara mogućnosti da više ljudi iz ove zemlje ode u Srbiju i, kako to obično biva, prijatno se iznenadi nečim što u Srbiji vidi.